Pred nama su izbori, ali i jedan veliki državni posao. A šta su veliki državni ozbiljni poslovi, vi to dobro znate u Bajinoj Bašti. Dakle, glavni cilj ovih izbora je da građani podrže Srbiju. Da glavni cilj je da Srbija dobije dobru, državotvornu i nacionalno odgovornu vladu. A ta vlada treba da se ponese sa sledećim poslovima. Da nastavi borbu da nam Kosovo ostane tamo gde jedino može da bude, u Srbiji. Da pregovara i sa Evropom i sa Evropskom unijom, ali kao celovita država. Da učini sve da se Srbija ekonomski stabilno i brže razvija i da svi građani žive bolje. I naravno da učini sve da oni koji stoje na putu tom ekonomskom razvoju, a bave se poslom koji se zove korupcija i kriminal, da oni budu u tome sprečeni. Državotvorna i nacionalno odgovorna vlada nam je potreba da bi jačala i jačala i jačala što više veze između Srbije i Srpske.